Dobro je dedo Mehagas ploče govorio. Malo je nama ova jedan život. Nama bi svima trebala najmanje po dva života. Jedan da ga samo živimo, a drugi da se svemu čudimo i ibretimo kako smo preživjeli onaj prvi. A u današnji vakat ibreta na svakom koraku. Saš ti čut. Veliti nakav mazlum našem hođi poslije džumije namaza. Imam puno prijatelja na Facebooku što su preselili na Ahiret, pa ne znam šta ću s njima. Smijem li ih izbaciti ili da ih ostavim? Radi šta hoćeš, veli mu hođa. Tvoj ti je Facebook koji tvoj život. Sam biraš s kim ćeš, kako ćeš i dokle ćeš. Ako ih ostaviš, morat ćeš im svaki dan predat rahmet i proučit fatihu. Slušam ih i nešto kontam. Allahu, dragi, našto je ovo izašlo da nam hođa u našoj džamiji vazio Facebooku. A se smo mi svi neđe preselili. Neko na Facebook, neko na Ahiret. Samo nas ne ima tamo gdje bi svi trebali biti, biva u svojim životima. Allah selam. Ljudi moji, kakav je ovo vaka došao, pa sve otišlo na izrat. Eno onaj Šemco Hamidov, a nije on jedini, ženio se mlad u punoj snazi, a žena mu se na bakami utegne i ni sokak. Ode rad, on pokući po vazdan devera čeka kad će ona doći s posla. Jednom ušao u mene, ja ga nako pitam, šta radiš moj Šemco? Ma vala ništa moj zere, znaš kako je vazda pokući nakog posla, a ništa se ne vidi. Ne znam, rekao. Nije popio ni drugi filđan, veli, tjerajte me, sad će mi žena s posla, eno sam grah nastavio, mogo bi mi se prekuhat. Gledam ga ja nako, a u mene fata blehnula, u njeg zinula, ako da je šeitana, ali to su mu gledala. Nešto kontam i velim sam sebe. Uzeire, baš si ti sretan čovjek što si proživio u vremenu kad su muškarci bili muškarci, a žene samo žene. Ja, šta ćeš?